Ajde, siđemo dalje, a, gde ste? Šta ima, šta se radi? Snimam malo životinjski svet. Vidite to, čoveče. Idila. Brodovi plove, labudovi, guske, patke, malo sunca i jadno svi napolje. Hladno. Minus. Došli smo tačke ledanja. Evo ih i maske. Ludnica, čoveč. Šta su oni sve sad objasnili, to niko ne zna. Vidi, vidi. Prelepo. Šta ima kod vas, čoveč? Sad sam gledao malo nešto vezano za tu igricu Call of Duty COD. Nova ova, valjda novo izdanje. Nemam pojma, ja se ne igram nešto mnogo, pa ni ne znam koja je sad aktualna verzija, najnovija, kako to sve već ide. Ali da, Call of Duty, kako su, oni to kažu, getting woke. Malo je čudan izraz, ono kao, woke znači ono kao, opa, za malo na led da sakle, znači. Woke znači probuđen. Ali u ovom slučaju kao ono, uključivanje svih tih zajebancija LGBTQ, ono, rasne zajebancije, bela mržnja i sve te. U principu, o čemu se radi? Znači, rekli su kao, prva stvar što sam vidio, stvari, tu si pre kao mogao da biraš, radi se o nekoj, za vas koji se ne igrate, ratna igrica, ideš i kokaš, onaj šuter, jel tako? Ti si tu koji imaš mašinke, puške, ono, i kokaš drugi sve. I u principu to je ono kao, neki čak kaže i za američku vojsku, kao priprema i te fore. Međutim, čekaj. Morat ću se dignem sad. Ne mogu tek tako da preskoču. A, što sunce piče fino. Znači, idete i kokate druge. I pre si mogao da izabereš zastavu, javi ga. Američku, ovu, onu. Ne znam šta. Sad su im uleteli sa nešto kao lupo sad 3-4 zastavice ova one i 23 zastava su gay pride, dugine boje i sve ostalo kako ide. I sad obično kad kompanije to urade tako getting woke, ovi kažu going broke. To jest, ljudi ne prihvate, manje ljudi kupuje u ove igrice, manje ljudi koriste usluge kad se radi o tome, kad pokušavate da im uvalite tu varijantu. Jer LGBTQ community, gay, ovi, oni svi živi, njih ipak mnogo manje kupaca. I moja lična pretpostavka je da će svi ti ljudi koji su u tom fazonu, da ne grešim, ajde, ali moja pretpostavka je da su malo mekši, da im je više do, ono, dance žurki, oblačenja, mode, svega živoga, jel tako, šminkanja, stavljanja brnjica, sve to što ide, nego što im je do pucanja.
Mada možda grešim, možda ima ratobornih LGBTQ+. Ali, možda negde to ima smisla, znaš, kao sad u tim, recimo, fashion kompanije, ono, da uključujete te gej zastavice i sve to. Ali nemam pojma, mislim da ovde nema baš mnogo smisla. Kod ratnih igrica. Mislim da mi je malo tržište. Očeće, mislim da malo ljudi koji idu i igraju igrice gde se krlja, gde se ljudi krljaju, mislim da je manje u fazonu, ono kao... O, vidi ga, Žučko. Gde si, Žučko? Pa da si mi čune. Si bio malo da se kupaš. Jesi ti taj stolaj stalo na mene, a? Jest. Vidi ga, vidi ga. Odmah skate. Traži pažnju. Evo ga i Blacky. Kaže, neću ja da budem zapostavljen. Blacky, ti nisi baš nešto. Ne voliš nego da se... A voliš i ti. Vidi, vidi, odmah počne njega napada. Kaže, ovo je moj drugar. To nemoj njega da diraš. Jaki su. Evo, pobiše se. Aha, ne igri se. Uglavnom, ukošavanjima te zastavice, i ovi svi odlepiše kao... Koji kurac, šta će mi ove zastave? Što su ukinuli zastavu američku? Ja hoću američku zastavu. Mnogi gejmeri su rekli kao, ne. Ne želimo taj... Te zajbancije, taj krš. Lepo je sa suncem, čovječe. I sa psićima koji se igraju. Ček da im još malo one labudove. Labudas. I onda sam gledao neku Akariba Cindy Watson. Mislim se tako zove. Onako cool je. Skroz ima te anti-vok vide. I ona je napravila to i pokazala je da to nisu samo dotle došli, nego da su išli malo dalje. Recimo, u celoj igrici vidjet ćete, ne znam koliko već tih gej zastavica, ali američka zastavica, ako se vidi, je u fazonu u plamenu. Zgažena. Još nešto sam vidio. Da, kao, mislim, totalno nipodeštavanje, kao. Što je smešno, jevi ga, zato što... Američka igrica, pre bilo sve vezano za američku vojsku, ono, evo da sad jednom je protiv Amerike. Nego još nešto sam vidio. Znači, BLM je dozvoljeno, Black Lives Matter, u tom chatu ili šta već imaš foru, nešto da chatuješ ili da upišeš nešto, ovo ono, da izabereš nickname, nemam pojma. Ali ako probaš da ubaciš White Life Matter, ispiše ti da je zabranjeno, to je derogativno, kao... Znači, došli smo do toga, pazi, da imaš pravo da kažeš crni životi znače, ali ako kažeš beli životi znače, to ne može. Naravno, sve ostale reči na tonu reč N-word, takozvane, što crnci upotrebljavaju repu stalno između sebe. Sve varijante toga su isto zabranjene. Vi mi imali mačaka. A, evo jedna jede. Dar. Pričao sam skoro baš žilet kompaniji, kako su pukli. Mislim, pukli, pale akcije. Ha, sad vidiš sve te igrice. Ovo sve što pričam je već uveliko se desilo u svetu. Entertainment, je li tako? Znači, zabave. Televizijski show, filmova, svega živoga. Al sad su ubacili u igrice. Ja sam razmišljam, pazi, to tržište nije samo, ne igraju to samo Ameri, ili tako? To igramo svi u svetu. Svi ljudi igraju Call of Duty i ostale igrice. Znači, totalno je besmisleno da i u tim drugim zemljama gdje se to igra, ljudi govore šta god će, šta će kažu, nisu u fazonu tom.
da ono kao nema toliko LGBTQ-a i sve te fore. Ali opet kažem, ako ti kompanija, ako ti država krene u tom smeru i kaže, e, vidiš da sve pobelalo, čoče. Jes, boga je. Bela trava. I čuje se onako mraz. Znači, u svim drugim zemljama, recimo, u Saudijskoj Arabiji, ne znam gde, gde ono, ima ti zemalja, gde je zabranjeno da budeš gej, gde te bace sa mosta, ako si gej, stave u zatvor. Tamo isto ljudi igraju igrice. U Rusiji ljudi igraju igrice. Tamo isto to nije hit. Vole da bio ako si gej. U Srbiji, evo. Znači, to neće baš proći tako lako. Ajde da su ubacili opciju da ti možda biraš kao da sam uploaduješ zastavu, pa staviš svoju srpsku ovu onu koju već hoćeš. Međutim, ne. Rešili su po svaku cenu da naprave da ceo svet mora biti i da voli LGBTQ i šta već sve. Ja nemam ništa protiv toga, mislim protiv LGBTQ zajednice. Volim malo se sprdam zato što stalno dodaju poneko slovo. Krenuli smo sa LGB, a sad i ti, transgenderi, Bog te upadah u neku kaljugu, ali sreće mi je tu i zelena trava za čišćenje. E, sa, a već na suncu se malo opusti taj mraz. Bude kaljuga. Kaljuga. Reku, nemam ništa protiv toga, slušaj. Ti širi to tamo gde u Americi to ono, opšte popularno od 100 kanala na televiziji, sigurno je a jedno, više od pola, gej. Tako da nemam ništa protiv toga, razumeš? Gde možeš, širi se ti ovo. Jeste da je neprirodno, zato što znam da nije pola ljudi na planeti gej. Oni pokušavaju da naprave kao da izgleda jeste. Ali isto tako kažem, njihova televizija je povampirana. Vi krenete da vidite kanale te od 10 voditelja. 7 će biti crnaca ili nekih tako latino, ovo ono, a 3 belca. I na televiziji imate pravo da kažete belci su govna, stoka, ovo ono. Bilo koju manjinu, ako probate da zamenite tu reč belci, stavite crnci, automatski idete, dobit ćete otkaz, idete ups, ili šta već. Zato kažem, okej. Okay. Tamo gde možeš, ali ovo tržište za video igrice, za sve živo, to je malo, kako bih rekao, veće tržište. Neće nam to dobro proći. I sad ja kapiram koji je poriv svega toga. Da li su ti programeri koji prave te igrice stvarno u tom fazonu? Ili okruženje njihovo, njihova kancelarija, pošto imate na umu. Znači, oni su uveli te zakone da ti sad moraš svakoj firmi da imaš, hteo ne hteo, ne po kvalitetu da biraš po znanju koga ćeš da zaposliš, nego to što sam upravo rekao, mora da bude određeni broj crnaca, manjina. I sad oni kad su ušli u kompaniju, ili tako, oni su došli vjerojatno i insistirali da se promeni sve te igrice, filmovi, ovo, da se promeni, da se ubaci poštovanje LGBT community-a. Ali opet kažem, ideš na silu. Znači, ako imaš određene zemlje gde biti gej nije opasno, možda radiš ono da se ponašaš, se držiš, dva muškarca se drža za ruke, da se poljube na ulici i niko te ne ubije, tamo to možda prođe. Ali ima mnogo zemalja gde to nije hit. To jest, ne vole baš ljudi to. Da li će da bude svugde tako da sad ono kao svi budu gej ili ne znam šta ono pola ljudi da bude gej ovo ono ne znam, ne verujem nego gledam ljude oko sebe, razumeš kad vidiš 100 ljudi koji prođu
I sad, okej, u Njujorku postoje delovi grada gdje ćeš ono, recimo Chelsea, gdje ćeš kad prođeš od 100 ljudi vidjeti da je pola njih gej. Ali to nije normalni presek sveta. Zato što su ti gej ljudi došli tu da žive upravo zbog toga što im je tu okej da žive i da rade, jer je biti gej ono kao cool, poželjno, šta već. Idu sastanke, druže se, pravo da se noću, sve te fore. I to je jedan deo populacije koji se naseli u jednom delu grada i to. E sad ako odete u druge delove Njujorka, ovako prosečno, od 100 ljudi, možda 10% će biti, 10 ljudi će biti gej. I u tom fazonu. Dešavalo mi se 1000 puta da, ono, pored mene, dok hodam, prolaze muškarci obučeni, kao žene u štiklama, ima bradu, našminkan, sređen, u štiklama, s bradom, transgenderi, sve je to cool. Mislim, cool, za New York je to normalno. Ali opet kažem, ostatak sveta nije toliki procenat. A neko češće ima njih, samo se kriju. Evo što ti je sakriješ to. Ako si pravi gej, ono, lik ili lesbik ili šta već, to se vidi po tebi. Feminiziran si, pokreti, način oblačenja, govor. Kad pričate ono kao fazonu, odmah možete prepoznati ono da je neko feminiziran, da je ono ima neke te znake. I nema veze s tim, naravno, sa tim stvarima da kažem, ali koliko je to sad, do koje mere je to došlo, hoću kažem da sam čitao članke, znači u američkoj toj vojsci, da je povećan broj prijavljenog silovanja. I kad kažem silovanje, neko će odmah da pomisli da je neki muškarac silovao neku ženu. Međutim, ne radi se o tome. Radi se o tome da je straight muškarac, znači, da kažemo, normalan muškarac, silovan od strane gej muškarca. Jer imajte na umu, gej muškarci, koliko god bili, znaš, prikazani tako kao feminizirani, ima bildera, ima ih dosta, napumpanih, snažnih, oni vole telo da bude čisto, da ono, se puca od snage i od i taj neki snažan gej lik, ladno možda siluje nekog slabijeg, da kažem, marinca. Znači, došli smo do toga da gej likovi siluju obične muškarce. I to je kao što prijave. Znate koliko ima toga što se ne prijave? Neka feministkinja će reći sad, neka. Tako i mi treba. Stotinama hiljada godina su muškarci silovali žene. Sad malo i muškarci nek silaju muškarce. To manje ima to da žene silaju muškarce. Mada ima i to, ima i to. Ali nemam pojma. Kad ubacite to u Call of Duty, to postaje malo sve smešno. Kad ubacite, kažem, LGBTQ moment, opa, neko svrdila nešto. Evo vidimo kako je ovo. Čuje se dobro. Kako će to sve se završiti? Pa obično sa tim kompanijama get in woke, go broke. To samim tim kad ti neko kaže znači u fazonu to baš. Da sve manje i manje ljudi želi to da kupuje. Sve manje i manje ljudi želi da učestvuje u tome jer nema ih toliko. Sad opet kažem. To neće, to će proći cool kod kompanije koje uglavnom prodaju garderobu koju nosi gej populacija. Jer ja kad uđem sad u prodavnicu, ja ne idem tamo. Vi kad biste bili u tim američkim radnim kućama, vi biste se zaprepastili, barem u Njujorku. Što sam ja vidio. Ja kao straight muškarac kad uđem u neko tih H&M, Kohl, ovi oni, Macy,
ta garderoba što je izložena tu i što je na ponudi, na displeju, što kažu, to sve je za gej populaciju. Jednostavno nema šanse da bi ja obukao takvu košulju, da bi obuo, ne znam, te cipele ili kupio te pantalone ili, znaš, koje su uske uz telo, ono, bukvalno kao helanke. Vidim ja, ima toga sad i ovdje malo promuvava se, kako bi rekao, i kod nas, sve uz telo i te fore za muškarce. I sad, znaš, možda neko ko je dobro nabildovan, ima neko telo, super, ultra, sve puca od njega, možda njemu ta košulja može i da stoji. Ali dezeni, cvetići i sve to što je... A nemam pojma. Sve je predodređeno tome, sve je napumpano da bude to. Kao da neko pokušava da napravi od svih da budu gej. To mene iritira. Kažem, opet nemam ništa protiv gej populacije. Svako je rođen kako je rođen. Majka priroda je to. Ona zna šta radi. Nemaš ništa protiv toga. Ali kad neko to namerno... Znaš, krenuli smo od fore bila kao... Mi samo želimo da možemo da se oženimo, da se uzmemo, da imamo brak. To je bila njihova poruka. Kao. Mi samo želimo da budemo jednaki u fazonu, da možemo da se zaposlimo isto, da neko neće da mi ne da posao zato što sam gej. Ili tako te stvari, da me neko ne diskriminiše u prodavnicu kad uđem da kaže vidi ga ovaj fagot, te fore. Mi samo želimo to. I mislim da je taj neki deo postignut. U Americi mogu da se uzmu dva muškarca da imaju brak. Sad ne znam da u svim državama, ali u dobrom delu. I da je to sve okej. Ali onda smo prešli u jednu drugu krajnost. Sad dolazi, mi samo želimo da možemo da imamo gay pride, gdje možemo sa kitama koje vise ili su uzdignute da hodamo po centru Njujorka. I da sad svi mi ostali moramo da gledamo to. E tu dolazi ta tačka gdje ja prestajem da budem na toj strani. Mislim, u fazonu da podržavam sve te ljude. Da kažem, neka ih pusti. Svako ima pravo da živi. Jer onda dolazim, kažem, u krajnost koja je neprirodna. Mislim, neprirodno je to sve po prirodi, po vokaciji, da bi se ono postigao, da bi se nastavio život, da bi ljudi imali pokolenja, decu, unučiće. Znamo i sami da mora, šta mora da se uradi. Ako imamo dve žene, to ne može da se uradi. Ako imamo dva muškarca, to ne može da se uradi. I ne mogu prirodno da naprave dete dva muškarca, niti dve žene. Potrebno je muško i žensko da bi se nastao novi život. To je kao po prirodi. E sad okej, okay, možda neko neće. Što odgovara Bill Gatesu svim ovima što će da imaju što manji broj, da kažemo, ljudi na planeti. Njima odgovara da nema porodice, da nema dece, da nema sve. Oni mogu, oni su odradili svoj posao, ali vi drugi ne. Vi ste siromašni, šta će vam? Njima to odgovara. Ali ima ljudi kojima ne odgovara to. I oni ih zovu konzervativcima, kao... Konzervativac, to je konzerva. Ako sad kad dođe od dobu, ima svi da traže konzerve, bre, kad ne bude bilo hrane, bit će ti dobra i konzerva. Šali se. Ali, znaš, ono, malo mi je smešno to, znači, uspeli su da infiltriraju se u svet show business, uau, ja drlja, majko mi je. Možda seče radijator. Ne odgovaramo. Vidi klijent što je razbucao led sam. Malo pre bio tamo i lomio led. Znači, on, kao show business, filmovi, sve. Vesti kad gledaš, gej, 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 gej. Svako je gej. Ima jedan South Park epizoda, dobro. Ali u igricama, ratnim. Znaš, imaju te igrice, tipa kao, za devojčice, ne znam. Gdje ti imaš ono osobu, kao slikaš se, onda šminkaš se, menjaš frizure, oblačiš se. Ja sam igrao, recimo, jednu tu igru Simsi. I igrao sam i kad je počelo da se ubacuje to sve,
ta gej nota, ovo ono, onda je to postalo sve već, ono, malo, nemam pojma. Možda da sam gej, drugačije bi razmišljao. Ali opet nije, pazi. Gledao sam lika koji je, ono, gej lik i predstavlja gej svoju neku, nije stranka, populacija, šta je već. Izašao je na nekom, ne znam šta je bio već u pitanju. Uglavnom, bila je neka, ono, bina gde on imao mikrofon i sve to, izašao i rekao kao, mi smo svi protiv pedofilije, protiv groominga, mi ne želimo nas, gej populaciju, da uvlačite u sve to, vi ste svi pedofili, mi volimo jedne druge, ali deca ostavljamo na miru, deca su deca, znaš, ovo ono, ovo što bi ja pričao, okej, ti si gej, ali nemojte deca da uvlačite u sve to. I zašao ono, baš jebo ime Kevo. Znači, postoji, kažem, grupa ljudi koji će reći, slušaj, jedna stvar je biti gej, a druga stvar kad decu i sve ostalo uvlačite u sve to. Ima, šta ja ti kažem. Neki pug sa svojim ovim kaputićem. Morat će, boga mi sad, svi vlasnici da krenu da oblače kaputiće na te pse što imaju kratku kožu na minusu, nije baš hit. Nije. I tako, to je bila jedna opuštena šetnja uz opuštenu priču. A nije baš priča opuštena. Priča je malo, ono, tužna. A vidi ovo dvojica. Na suncu se sunčaju. Boško i Roško. Evo, jedna je ženka. A možda i druga. A ko zna. A to bi bilo samo. Čujemo se drugom prilikom.